U nastavku se bavimo više nego ozbiljnim temama koje zavređuju pažnju ne samo tipa 25. novembra, kada je Svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama, nego o tom problemu treba pričati svakodnevno. Juče oni koji su pratili program jedne nacionalne televizije, odnosno televizije sa nacionalnom frekvencijom, mogli su da čuju ispovest Lajkovčanke koja je bila zlostavljana. Lajkovčanke često se za pomoć obraćaju Beogradu, a zapravo postoji način da se obrate nekome u Lajkovcu. Hajrija Ramadani, današnji gost emisije Sve u 16, jedna od današnjih gošći, koja će pričati o svemu, o čemu treba da se priča. Pre svega, dobar dan, dobrodošli. Dobro vas našli, hvala vam što ste nas ugostili. Pa jeste, žrtve nasilja su u problemu, jer ne prepoznaje društvo uopšte šta znači biti žrtva nasilja. Obično nailazimo na osude. Zašto je ona toliko čekala, što nije na vreme otišla, sa razlogom je se to dešava. Užasni su komentari, evo moram već u startu da vas prekinem, ovo što se dešavalo oko glumica i oko ostalog, užasan je deo komentara kao zašto je ćutala do sada, pa su nam neki očitali, održali lekciju bukvalno o ćutanju kroz vesti. Dakle, nastavite. Pa mi smo inače žrtve nasilja koje smo osnovali ovo udruženje u Beogradu, koje smo bili u sigurnu kuću, nas 10 žena. Osnovali smo iz razloga baš da pomognemo svim institucijama da prepoznaju šta znači žrtva, jer žrtvu ne možete da prepoznate, možete da prepoznate svaki oblik ljudi koji su ili bolesni, ili invalidi, ili Romi, ali i žrtvu ne možete, jer žrtva zna da ćuti, da se stidi i da bude u nekom ćošku gde će da se bori na svoj način da to izgura. Onda se žrtva često vrati nasilniku zato što nema načina kako, jer ekonomski je uslovljena. Jeste, ekonomski je uslovljena. Kao prvo, ja kad tražim za žrtvu posao u velikoj firmi, oni me postave tri pitanja. To su kako će žrtva da dođe od tačke A do tačke B, da li je ona psihički sposobna i ko će njoj da čuva decu. Što je jako bitno to za decu, jer popodne vrtići ne rade i nema ko da bude sa decom popodne. Mislim, jako je malo dete da bi bilo samo popodne. Ajde, ovo što su u školi, pa to i nekako može, ali popodne da dete bude do 6 godina, koje je malo, samo u kući, to je nešto neizvodljivo. Zato mi treba kao društvo da se probudimo, da i ta institucija izađe u susret i kolege i svi drugi, jer obično kažu pa kolege će prvi da se bune, zašto neko radi prepodne. Jer ja sam pitala, neko bi izašao u susret, ali kaže mi ćemo njoj izaći u susret, mnogi će onda da traže da rade samo prepodne od kolega. Mi kao društvo treba da se probudimo, jer jedna institucija ili ministarstvo ili udruženje ne može da pomogne ako se mi kao društvo ne probudimo. Svaki pojedinac treba da radi na tome i da razmišlja na taj način da može sutra da bude i on žrtva. Jer uvek se kaže samo 30 žena je ubijeno. Pa dobro, nije samo... Tako kažu, samo 30 žena svake godine je ubijeno. Ja kažem, 30 očeva su nam u zatvoru. 60 dece nam je ostalo bez roditelja, bez doma. Ta deca će dožene vašu decu, moju decu i svačiju decu. I tu se širi nasilje. A mi treba svi zajedno da reagujemo i da se bavimo s time i da prepoznamo... Najviše mi je zasmetala reč samo u čitavoj rečenici. Da, tako sam ja slušala. Čak to je bilo u Skupštini kad je jedna od ministarki to rekla. Ja sam bila baš prisutna u Skupštini. Nadam se da je neoprezan, da je u pitanju neoprezan način izražavanja, jer jedna žrtva je mnogo. Nego. Rekao sam da je jedna od gospođa koja se vama obratila za pomoć, dakle, koja se obratila udruženju HAIR, juče zajedno sa vama, čini mi se, gostovala na televiziji sa nacionalnom pokrivenošću, ali pošto nismo svi budni, tako rano ujutro, recite mi kako je gospođa iz Lajkovca došla do vas i šta je sve ona trpela? Pa ona je dala drugu šansu nasilniku, to je ono što ja pričam. Žena nema izbora, pa mora da da drugu šansu nasilniku i vratila se. Dala mu drugu šansu, još gore je prošla. Znači, nije joj samo pomogao, nego joj odmogao i tu onda ona nailazi na osude drugih. Pa što si mu sada oprostila kad si već znala da je takav? Znači, on je njoj i auto uzeo i tuko i Božić je napravio pakao od Božića sa dvoje male dece. To je sad bilo za Božić.
Tako da, ja kažem opet žrtvama, našim korisnicima, ne kažem da su žrtve naše žene, kažem žrtve su one koje više nema, a dogod vi možete da se borite, niste žrtva. Znači, zauzmite stav, ima ljudi koji hoće da vam pomognu i koji će da vas guraju. Nemojte da obraćate pažnju na neke koje vas osuđuju. Znači, taj ko osuđuje verovatno nije ništa bolje nego nasilnik. Dobro, evo, gospođa iz Lajkovca se javila vama i koja je dalja procedura? Ja sam tu gospođu uputila ovde da se javi Aleksandri. Dakle, Aleksandru, dakle, ukoliko imate pomoć, ukoliko se, nažalost, ne daj Bože, ili ako se već to dešava, dakle, ako ste žrtve porodičnog nasilja i trpite tako nešto, a u Lajkovcu ste, možete se obratiti u udruženju HR, bukvalno ovde u Lajkovcu, na pozivom na broj 064-501-020. Još jednom, 064-501-020. E, hvala vam za tu informaciju. Mi kao udruženje stvarno pokušavamo da, jer nisu žrtve samo žene koje kažu manje školovane ili edukativne. Imamo dosta žrtava koje su i profesori, i doktori, i lekari, i sudije, i advokati. A razni su načini sprovođenja tog porodičnog nasilja, dakle nije samo fizičko, ima tu i psihičkog. Da, psihičko, ekonomski seks, mislim, svašta ima. Trebaju da prepoznaju, zato smo mi napravili jedan edukativni ovako časopis. Ja tamo da ga usnimi kamera. Okrenite se kameni se okrenite. Da. Kameni se okrenite. E, tako. Edukativni časopis. Da, gde će tu imati sve informacije, čak i kome da se jave. I tu imaju stvarno i doktora Mavrića i ambasadora kako je u Palestini da se poštuje žena, kako to rešavaju. Tako da ćemo uvek u novom broju staviti i razne opštine koje hoće da sarađuju s nama, da uzmu nekoliko časopisa, kupuju ili institucije ili neke važne firme koje bi htjela da kupi i da podele svojim radnicima, jer te humanitarno prodajemo časopise iz razloga da pomognemo žrtvi, da žrtva može da na neki način ima neki start i početak. Jer jako je teško kad izađe žrtva iz sigurne kuće, mora život iz početka početi, a to je depozit da plati za stan i u stanu nema ni viljuške, ni kašike, ni ćebe, ni jastuk. Znači, nije u pitanju sigurna kuća, već se ide u stan, u stambenu jedinicu. Da, mi smo posle sigurne kuće, jer stvarno posle sigurne kuće žrtva je puštena nizvodno. Znači, nema ništa rešeno, sudstvo još traje, sud traje po 7-8 godina, možda i više. Evo, ja se još sudim, znači od 2014. još nije ništa rešeno. Tako da, mislim da trebamo svi da reagujemo na neki način i da se pokrenemo, baš iz razloga zato što treba da se pomogne prvo toj deci. Znači, ne samo žrtvi, nego deci. Evo, upravo sam naišao na stranicu 12, koja je posvećena zakonskom kutku. Govori se o alimentaciji i o osnivanju posebnih fondova koji bi trebalo da budu u interesu deteta. Dakle, o čemu se radi? Evo, radi se o tome da stvarno nekako izbegava da plaća alimentaciju za dete, jer ta druga strana je ubeđena da daje novac toj drugoj strani, a ne za dete. Znači, mi imamo obavezu da to dete školujemo, da dete ima najosnovnije. Čak mi je i čudno da daju, na primer, nekada alimentacija da se plaća 2000. To smo imali prilike, jedna žena ima troje dece, za svako dete je dobila po 2000 dinara. Mislim, za 2000 dinara trebalo bi da se sedne, da se razmotri. Da li neko može da živi mesečno sa 2000 dinara? To je nemoguće. Rekli ste da ste trenutno na sudu. Koja je vaša životna priča? Pa ja sam 2014. isto bila u sigurnoj kući godinu dana. Moja životna priča je baš, mislim, dugačka, ali prodaje kuću i sve u kući što je. I ostali smo na minus 18, ja i moj sin, napolje, gde nismo mogli da napunimo ni telefon, ni da uzmemo svoje stvari, to što kažu da... Ste imali kod koga da odete? Pa imali smo dosta prijatelja, ali nije to. Znate kako i odete kod prijatelja noć, dve, tri, moje koleginice, mislim, sve smo to imali tu, ali sin mi je bio veliki, 20 godina, mislim, nije to za njega bilo rešenje. Trebalo je, kažu da ni podstanara ne možete da izbacite napolje na ulici kad je taj minus i zimi.
a tu eto institucija zakazala, nije reagovala, ni Centar za socijalni rad, ni policija, mi nismo imali zaštitu jednostavno. Da je moj sin i dalje ljut na institucije i uopšte na Srbiju što nije niko od njega zaštitio, jer mi smo bili u Vrčinu, moj sin je Knežević Radivoje, to je opština Grocka, tako da njegov otac je to nije jednostavno prepoznao da mu je sin napolje. A institucije kažu pa dobro, on je veliki dečko. Zato mi gledamo da zaštitimo i muškarce kojima treba pomoć, jer moj sin tad nije imao pomoć. Svi su rekli pa on je punoletan, nek nađe posao. Ne možete da nađete posao, za posao trebate negde da se operete, okupate, pa da idete na posao. Sva sreća, znači imala sam sestru u Austriji, ali šta ćemo sa ženama koje nemaju nikoga? Da. Znači ja sam poslala sina u Austriju, ali ima žena koje nemaju gde da pošalju dete. Dobro, i kako ste stali na noge? Jeste li stali na noge uopšte? Ne, još uvek sam podstanar, još mi se nije rešilo ni jedno sudsko pitanje. To je problem što nas vraćaju kao u državinu, ne u imovinu, nego u državinu, gde sam ja bila tu 26 godina u toj kući, ulagala sam, prodala sam stan na Novom Beogradu, tu sam uložila. I gde mi ništa nije ni vraćeno ni plaćeno, još uvek se sudimo. Jako je teško to sve dokazati. Zašto? Jer žrtva nasilja kad se vraća da uzme nešto u prisustvu policije, policija nam kaže da mi možemo da uzmemo samo dokumenta i pastu za zube, ništa više. Zato što ne znaju da li je to naše. Znači, ko da ne znaju da sam tu ja bila prijavljena na toj adresi 26 godina, da sam ja tu živjela, pogotovo u manjim mestima. Oni to znaju, ali kažu zakonski ne može. I zato kažem, nikad nije zakon na strani žrtve. Dobro, da li ste imali, evo, pomenuli ste da ste prisustvovali izlaganju nekog od ministara. Dakle, da li ste nekad stupili u kontakt sa višim instancama koje su prosto zadužene za to, dakle, da se promeni, da prosto pokrenete neku inicijativu za promenu? Evo, baš smo bili primljeni u tu radnu grupu, ali ta radna grupa je bila stala zbog ovog COVID-a. 2020. u februaru, u martu je već to prekinuto zato što je bila vanredna situacija. Nadam se da će sad opet da se pokrene. Za izmenu dopuna i zakonu u toj radnoj grupi Ministarstvo za socijalni rad, nadam se da će da se sprovedu zakoni. Problem je, nema ko da nam sprovede. Zakon je napisan jako dobar na papiru. Što meni kaže jedan sudija, mi ćemo njemu staviti zabranu prilaska, ali taj papir te neće zaštititi. On može da dođe i da uradi s tobom šta hoće. Ko što se i dokazalo u mnogim slučajima. Nažalost, da znamo za slučaj iz medija sa fatalnim istorijima. Tako da mi moramo da nađemo samo sistem kako sprečiti da ne dođe do toga. A tu trebalo da se uključe, ja mislim, i škole, i vrtići, i sve institucije gde bi reagovali kako valja. Da li smo, po vašem mišljenju, pošto od 2014. ste, to je već 6 godina... 7. Skoro 7. Dakle, toliko godina ste u ovoj priči. Da li smo možda odmakli od onoga nasilje ne treba prećutati, treba ga prijaviti, u smislu odmakli da možemo da pomognemo žrtvama, ili se i dalje plašimo da prijavimo nasilje koje slušamo, ne znam, u komšilu? Nažalost, i dalje se plaše da se prijavi nasilje, baš iz tog razloga što neko ima nekog u policiji, nekog ima u centru, nekog ima u sudu i zato što nemaju poverenja u institucije. To je problem žrtava, što nemaju više poverenja u institucije, a mi smo tu da, eto, nekako stojimo iza žrtve nasilja, gde ćemo da kažemo, molim vas, pomozite toj žrtvi nasilja, bilo kojoj instituciji, jer tu jeste žrtva nasilja. Kažu, sistem ne može da prepozna žrtvu nasilja, ali eto, mi smo tu da stvarno pokažemo i kažemo, uključujemo čak i škole i kroz naše te aktivnosti što imamo, možda se neko i čudi, jer mi imamo, na primjer, književne večeri koje pod nazivom Pokušaj da hodeš u mojim cipelama. Imamo te modne revije, Pista je jednaka za sve. Kroz to hoćemo da pokažemo da ko smo mi žrtve nasilja. Znači, ima nas i obrazovanih, i jako kvalitetnih, i jako upornih, i jako zdravih psihički, gde želimo stvarno da pomognemo ne samo sebi, nego i drugima. Tako da pošaljemo tu poruku da ne treba ćutati i ne treba biti nečiji rob i neko da vas stalno potcenjuje i stalno lomi taj vaš ego gde možda počinje prvo nasilnik da odvaja sve vaše prijatelje oko vas i rodbinu, pa onda da manipuliše sa vama.
Dobro, imam još dva pitanja za vas, pošto moramo da poštujemo satnicu. Dakle, za ovih 7 godina vaša priča, ono što ste podelili sa nama, gospođo Ramadani, zvuči zaista jezivo, ali koji je najekstremniji slučaj sa kojim ste se susreli u HR-u? Ili za koji ste se čuo? Pa imamo... Da ne pominjemo samo ubistva i te fatalne. Nećemo da pominjemo, pa ima slučaj gde žena nije bila porodičnog nasilja, nego je bila nekog prolaznika gde je čovek pratio nju da živi sama. Ona radila u banci. On je bukvalno sa dijagnozom gde je dobio jako malu kaznu, a ona je imala prelom lobanje, rebra, probušeno plućno krilo od rebra, tako da je on nju bacao u zid i čak je prodavao, jer je on iza nje, kako je svaki put kad je dolazila s posla, on je kao pitao, gospođe, da vam pomognem da ponesem te kese, ona kaže ne, hvala, međutim ušao je zajedno s njom u lift i kao pregdječao lift, ona kako je ključava vrata, tako je on nju gurnuo u stan i ušao zajedno s njom u stan i više ona nije videla belog dana, nije izašla nikad iz stana. A živjela je sama, znači imala svoj dobar posao, da je dobila otkaz na poslu, da je ostala bez ičega, bez podrške i bez ljudi, komšiluka ili nije znao nikog šta se dešava s njom. Jezivo. Koliko je to trajalo? To je trajalo 2 godine. Ona bila rob u svojoj sobi jednoj, gde je dobijala učiniju da se jede, čak je dobila... Kako se niko nije zapitao za svo to vreme, ljudi sa posla, njeni prijatelji, kako se nisu zapitali šta je s tom ženom, nema je nigde? Da, kad su nju zvali na telefon, on je tu držao nož i pričao je što da kaže. Kaže, pričaj to i to, inače... Kako se rešila njega? Pa rešila se kad je on nju bacao na zid, videli smo taj zid, bio je krvav, on je mislio da je nju ubio i ostavio otključena vrata. I ona je uspela da dođe do fiksnog telefona, pozvala hitnu i rekla, kaže, uđite jer on vas neće pustiti da uđete. I ona je tu izgubila više svest i došla hitna sa policijom i to su rešili i ona je došla u sigurnoj kući. I koja je kazna za 2 godine tamničenja? Pa eto, samo 2 do 3 godine kazna zato što je on bolesan psihički. Tako da, kažem vam, uvek morate da se okrenete iza sebe jer ne zna se ko je iza vas, a kamoli ko je u vašoj kući. Dakle, ta priča koju smo čuli prevazilazi porodično nasilje, dakle, izlazi iz tih okvira. Da. Poslednje pitanje, danas ste u Lajkovcu, jer ste pre svega imali sastanak sa predstavnicima opštine. Jeste. Jako su nas lepo primili, hvala im puno. Obećali su nam da će da nam nađu jednu prostoriju gde bi mogli da lepo funkcionišemo i da pružimo žrtvama nasilja. Ne samo psihološku i pravnu pomoć, nego da pružimo i pomoć što se tiče radionica, jer mi kroz radionice i razmjena iskustva i podržavamo jednu drugu i na taj način najlakše nalazimo rešenje kako to da prebrodimo i da se ne vratimo nasilniku. Jasno. Gospođo Ramadani, hvala vam mnogo što ste bili danas u studiju emisije Sve u 16. Iskreno se nadam da ćete imati što manje posla, da ćete raditi pravu stvar i da ćete biti zadovoljni svojim radom. Kad kažem biti zadovoljni svojim radom, dakle da ćete ostvariti saradnju sa svim ljudima, odnosno da će vam se otvoriti sva vrata na koja pucate. Hvala vama na podršci. Svaka podrška nam je dobrodošla. Nema na čemu, tu smo. Idemo sada do sindikata policije u Lazarevcu, s obzirom na to da su ti ljudi u saradnji sa firmom Market Parket uručili laminat, dakle solidarnost na delu, kome, kako i kad, o tome u narednoj priči.